Prateći već nekoliko godina moderne teatarske tendencije, takođe i festivale, mladi tim, vođen Dušanom Simićem, odlučio je da Sofokleovu Antigonu postavi kao idealnu vezu sa modernom svakodnevicom i problemima sa kojima se mlade generacije suočavaju. Ne postoji razlike, postoji jedna velika paralela, dakle, između pojedinca i sistema, ono što nas muči ovde, tako da je Antigona jedno idealno delo koje smo mi našli, evo probe su već nekoliko nedelja u toku, premijera je 10. augusta i ja verujem da smo na pragu zaista jedne ozbiljne i velike predstave s obzirom na to koliko su glumci predani, koliko ozbiljno rade na ovoj predstavi i zaista mnogo i naporno i mnogo truda je uloženo u ovaj rad, tako da očekujem da će ovo biti jedna zaista velika i lepa premijera Voždi, da će ovo biti predstava koja će biti zapažena na mnogim festivalima u toku ove i narednoj godini. Nina Stokić tumači lik Antigone. Kako kaže, veliki lični izazov, ali i za sve članove Vožda. Publika je željna komedija, lepih priča koje izazivaju smeha. Mi smo se uhvatili jedne ovako teške i ozbiljne priče, ali sam proces ispitivanja sebe, nas, dovodi do toga da će publika nakon predstave postaviti sebi neka bitna pitanja i ispitati sebe upravo onako kako smo i mi ispitali, što smatram da zaista ima veću vrednost od jednog smeha koji naiđe i zaboravi se. Dramske partiture predstave uradio je Dušan Simić, a projekat se realizuje iz sredstava dobijenih na konkursu grada Šapca. Zahvalnost za rad na ovom projektu dugujemo i gradskoj upravi grada Šapca, jer novac za finansiranje predstave dobijenje putem konkursa za finansiranje i subvencioniranje projekata u 2017. godini, tako da smo ponovo izašli u susret i napravili neki naš budžet na osnovu kojeg mi možemo da uradimo i ovu predstavu i da putujemo na festivale koji nas očekuju od jeseni, tako da je velika zahvalnost naravno gradu Šapcu koji dalje podržava vredni rad Vožda i ovog ansambla koji zaista uspešno radi. Prema rečima Marka Ribića, od samoga početka na radu Antigone počelo se od scena bez teksta na osnovu psihodramskih vežbi. Primenom psihodramskih metoda uspeli smo da aktiviramo ono najbolje u ljudima i da sve te emocije isplivaju na njihovu površinu. Od suza do smeha, napuštanja proba, nekih svađa, sve to doprinalo da sada nam je tekst bezmalo usputna stvar. Naravno, moramo napomenuti da je samo obradu teksta zaslužan ceo tim koji se nalazi trenutno iza scene, da su to sve mladi ljudi različitih profila, i uvek Dušan i ja kada pravimo tu podelu imamo to u vidu i tražimo ljude koji su i ekonomisti budući, budući pravnici, profesori srpskog jezika, čak i profesionalni glumci, filolozi, andragolozi. Tu su svi ljudi kojima je jednostavno stalo do budućnosti društva. Premijera Antigone nije slučajno planirana za 10. avgust, jer će tada biti održane tradicionalne mišarske svečanosti.